Broj obolelih od COVID-19 u Pirotskom okrugu drastično raste. To je zaključak koji su članovi Saveta za zdravlje grada Pirota izneli na današnjoj konferenciji za novinare pred prvi radni sastanak Saveta u ovoj godini. Vi svakodnevno dobijate dnevne izveštaje da nam je praktično sada situacija takva da je svako drugo lice koje se testira u COVID ambulanti pozitivno. Mnogo je više, znači ta realna brojka zaraženih ili tako inficiranih omikron sojom je mnogo veća jer mnogi ljudi ostaju kod kuće, ne javljaju se lekaru. Sreća u nesreći jeste što ovaj soj daje mnogo blažu kliničku sliku i naravno benefit je kod vakcinisanih osoba jer oni mnogo lakše prolaze sada kroz ovu infekciju. Na vrhu smo još jednog epidemijskog talasa. Cifre koje mi sada imamo kroz naše COVID ambulante se u mnogome ne razlikuju od cifara koje smo imali recimo kod prošlog talasa, kod delta soja. I tada smo imali cifre koje su prelazile cifru 300 na dnevnom nivou, što je evo i u ovoj nedelji činjenica. Prosečno od ponedeljka do zaključno sa jučerašnjim danom imamo cifre između 330 i 350 na dnevnom nivou, od čega je više od 50% prvih pregleda. Većinu tih prvih pregleda mi u samoj ambulanti testiramo brzim antigenim testovima i ono što doktorka Dimitrijević reče, svaki drugi je pozitivan. Pozitivnost se kreće na dnevnom nivou između broja 70 i 130. To su samo brzi antigeni testovi. Udar na COVID ambulantu u Tijabari je veliki. Situacija se prati iz dana u dan. Kako je istakao dr. Radovan Ilić, ako brojke ostanu na ovom nivou, sistem će izdržati. Ako brojke počnu da rastu, biće prinuđeni da otvore još jednu COVID ambulantu. U Srbiji trenutno dominira omikron soj u odnosu na delta soj virusa, 80 prema 20%. Virus se lakše prenosi uz nešto blažu kliničku sliku. Na današnji dan, posle 20 dana u novoj godini, mi imamo blizu oko 1308 slučajeva novo potvrđenih. Odmah bih rekla na okrugu, podaci su za okrug, ali odmah bih rekla da je to nekoliko puta više svakako, jer se nisu svi testirali, nisu se svi javili lekaru i imamo trenutno u bolnici manji broj hospitalizovanih, ali imamo 7 preminulih slučajeva u opštoj bolnici od nove godine do danas. Pretpostavka naših kolega epidemiologa i uopšte stručnjaka iz ove oblasti da će svaki drugi građanin u ovom talasu da preleži je sve izvesnija, s obzirom da je velika kontagioznost, odnosno lako se prenosi ova omikron varijanta virusa i zato što je jako kratka inkubacija, između 2 i 4 dana. Ali zaraznost je najveća dan, dva pre pojave prvih simptoma i 2 do 3 dana po pojavi simptoma. Inače, pored epidemiološke situacije, na današnjem prvom radnom sastanku Saveta za zdravlje grada Pirota razmatran je izveštaj Savetnika za zaštitu prava pacijenata, program rada Saveta za 2022. godinu i izveštaj o sprovedenim aktivnostima na izradi plana javnog zdravlja za period od 2023. do 2026. godine. Radni tim već je formiran. U prošloj godini održana su 3 sastanka. A kako istakla doktorka Milena Dimitrijević, očekuje se da plan bude usvojen na sednici lokalnog parlamenta u maju.